Igramo se žmurke. Hajde, Zekane. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Ispereš. Pa ih poslažeš. Ponovo? Da. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Otvorit ću. Pa ih poslažeš. Gotovo. Ko je? Napuniš sudoperu. Ko je zvonio? Žbun. Žbun? Sigurno nije hteo da uđe na ručak. Ne, ne bih rekla, Zekane. Ja ću. Zdravo. O, ti si. Šta radite? Zekan je pomislio da si žbun. Da li znate gde je Bane? Igrali smo se žmurke i Baneta nigde nema. Bane se sakrije tamo gde niko ne može da ga nađe. Treba će vam naša pomoć. Da, možda se sakrije u onom žbunu. Da li si sigurna da znaš šta radiš, Plavka? Veruj mi, Ostoja. Moje magične moći su sada najjače. Zdravo, Plavka. Zdravo, Ostoja. Znate li gde je Bane? Šš, sada se bavim mnogo važnim stvarima. Želim da Ostoja nestane. Od drveta do grančice neka Ostoja nestane. Pa, jesam li nevidljiv? Pa, ne. Pa zar baš ni malo? Ne, oprosti. Magija je oslabila. Mislim da stari Ostoja nikako ne može da nestane. Ostoja, zbog čega želiš da budeš nevidljiv? O, mislite da sam poblesavio? Ne mislimo. Zar ne, Zekane? Ostoja, ti si svakako poseban. Ali nikako nisi blesav. Pa, voleo bih da mogu da trčim, da se igram igara poput vas. Hteo sam da vam se pridružim, da se igramo žmurke, da mogu da se sakrijem kao i vi. Svakako da i ti možeš da igraš žmurke. Ne brini, Ostoja, pomoći ćemo ti. Hoćete li? Prepusti to nama, Ostoja. Ali kako hrast može da se sakrije? To još nisam smislila. Ha, nikada me neće naći. Čak ni uz pomoć Ruže i Zekana. Ha? Kuda li su nestali? Tako je, Zekane. Na posao. Pa, šta oni to tačno prave? Prave masku. Sjajno. A šta? Šta je to maska? Nešto što staviš da bi izgledala drugačije. I niko ne može da zna ko si. Ružo, možda je onaj žbun bio maska. Mislim da se neko maskira u žbun. Zekane, hoćeš li da prestaneš da pričaš o tom žbunu? U redu, Ostoja. Hajde da stavimo masku. Gotovo. Pa? Kako izgledam? Sjajno! Boja baš pristaje tvom karakteru. Savršena maska. Wow! Šta ti se dogodilo, Ostoja? Ne, pa kako si me prepoznala? Nema mnogo drveća na ovom brdašcetu. Ne mogu da se sakrijem kad sam na brdašcetu gde svi mogu da me vide. Ostoja! Brdašce je prelepo, a pogled kao iz bajke. Ali na brdašce tu me svi vide, ne želim to. Voleo bih da se preselim na neko drugo mesto. Koje mesto? Na igralište. Hajde, drugari, preselit ćemo Ostoju na igralište. A ja ću u to da umešam malo svoje magije. Dragi drugari, Plavka vam veli, sada našeg Ostoju preseli!
Vuci! Vuci! Baš je dosadno ovo sakrivanje. Ne volim da budem sam. Zdravo, Plavka. Nimalo se ne mrda. O, Ostoja, nismo uspeli. Žao mi je. Nema veze. Staro drvo poput mene i treba da ostane na brdašcetu, a ne da bude na igralištu i da se igra žmurke sa svojim malim drugarima. Siroti Ostoja. Ružo, pomozi mi s Vešom. Kad bih našla način da mu pomognem. Ružo! Ružo! Zekane, maskirao si se u duha. Ne! Pomozi mi! Zekane, upravo sam došla na sjajnu ideju. Hajdemo! Kuda idemo? Ružo? Idemo da sakrijemo hrast. Ovo će Benze ću sigurno ponovo da operem. Medonjo, treba nam tvoja pomoć. Šte? Ko? Da. Uzmi ovo. A sad, gde je Plavka? Plavka! Evo me! Uhvati čaršav. Zašto? Zato što ćeš da nam pomogneš da sakrijemo Ostoju. Zaista, uspećete da me sakrijete. Hajde, oblačići! Pomozite nam! Golica me! Pa, uspeli smo! Šta je to? Gde je Ostoja? Vidi! Ružo, špun, ide pravo ka nama. Prekini da pričaš o tom... Žbunu? Ko bi to mogao da bude? Hajde, sakrićemo se. Dosta mi je ovoga. Evo me, pobedio sam. Gde ste? Ostoja? Nestao je! Ostoja! Gde si? Ostoja? Evo me, blesavi dečače! To je najbolje mesto za sakrivanje od svih mesta na čitavom svetu! Hvala ti na svemu, Ružo! Hvala, drugari! Drugari, ovo liči na igralište, na ogromno igralište. U pravu si. A šta se radi na igralištu? Igranje! Bravo, ura! Vidimo! Ružo, kada bi ti bila nevidljiva... Da? Pa, stalno bi morala da govoriš ovde sam ili pazi da me ne zgaziš, zar ne? Da, i ne možeš da se fotografišeš zato što si nevidljiv. Hej, Zekane, znam kako možemo da budemo nevidljivi. Ružo, šta, misliš potpuno nevidljivi? Da, evo vidi. Plašim se. Hajde, samo malo. U redu, samo malo. Nevidljivi smo. Laku noć, Zekane. Pametnice. Laku noć, Ružo.
uhvati oblak. Veoma neobičan oblak. Zapravo, Zekane, izgleda baš kao ti. Zdravo, Zekane, oblačiću. Volio bih da imam samo svoj oblak, Ružo. Da, to bi bilo sjajno. Pomozi mi da ga uhvatim. O, Zekane, ne mogu da uhvatim oblak. Pa, ako ne možeš ti da ga uhvatiš, naći ću nekoga ko može. Zekane, šta je sa našim piknikom? Zekane! O, divno! O, stano, kakav divan suncobran! Savršen za ovako prelepi sunčan dan kao današnji. Ali ne želim da sije sunce. Želim da pada kiša, da bih mogla da koristim svoj novi kišobran. O, to je kišobran. Idem da pratim onaj oblak. Savršen dan za branje voća iz bašte. O-o, možda i nije savršen. Bolje da krenem. O, u redu, spremna sam. Zabavljaš se, Plavka? Evo ga. Hvala ti, Zekane. Ne znam šta bih da se ti nisi pojavio. Zapravo, pošto sam ti pomogao, pomozi ti meni. A kakva ti je pomoć potrebna? Hoću da uhvatim oblak. Naravno da hoćeš. A pošto ti umeš da letiš, siguran sam da si savršena za hvatanje oblaka. Verujem da je savršeno. Reč koja me tačno opisuje... Koristit ću magične moći svog perja i svojih krila i doneću ti tvoj oblak. Sretno, Plavka! A sada magične reči za hvatanje oblaka. Oblaku shvatu s oblaki hvati! Ovo baš i nije lako. Hajde, oblačiću. Zekan hoće da se druži. Hajde, silazi oblačku. Šta ona to radi? Šta to Plavka radi? Samo još malo, Zekane. Kuda ćeš? Mija, umalo da uhvatim oblak. A uhvatila si mene? Ko želi da puštamo zmaja? Ne hvala, Bane. Moj medvedometar najavljuje kišu, tako da treba da berem voće. Hoćeš li ti, Zekane? Naravno da hoću. Zdravo, Ružo. O, zdravo, Stano. Sviđa mi se tvoj suncobran. To je moj kišobran, Ružo. Želim da padne kiša i da mogu da stojim tik ispod onog oblaka. Taj oblak je baš popularan. Ako je još tamo, onda ga Zekan nije uhvatio. Pitam se gde je on. Siguran si da je to dobra ideja, Zekane? Jeste, ako želiš da mi pomogneš da uhvatim oblak. Prekrio si zmaja lepkom? Tako je. Ti treba da voziš najbrže što možeš. A zmaj će sigurno uspeti da zalepi taj oblak za sebe. Priprema? Pozor sad!
Juhu! Ne mogu da verujem da ćemo da uhvatimo oblak. Kako napredujemo, Zekane? Ne baš kao što smo planirali. O, Zekane! Sad mi je jasno kako ti se kljun zaglavio. Ogroman je! Šta je to? Zdravo, Bane. Zdravo, Zekane. Jeste li, uhvatili taj oblak? Ne, ali ulepili smo zmaja i izgubili ga. Jel' tako, Zekane? Oprosti, Bane. Samo sam želeo da uhvatim oblak. Nećeš uspeti, Zekane. To je nemoguće. Bane je u pravu, Zekane. Znam da nije u pravu, jer uvek postoji način da se nešto uradi. Ko to kaže? Ti! Zekan je u pravu. Ne treba odustajati. Ali kako da Zekan uhvati oblak? Bane je u pravu. Nemoguće je. Možda i nije. I gusenica postane leptir. I kap vode postane čitav okean. Ne razumem te, Lolo. Sve se menja, Ružo. Čak i oblak. Naravno! Kako se ranije nisam setila. Hvala ti, Lolo. Skok, skok! Gore, gore! Dole, dole! Žirići, mislim da je vreme da siđete. Moje korenje mi poručuje da će danas da padne kiša. O, divno! Barem je neko srećan. Zekane! Zekane! Znam kako da uhvatiš svoj oblak. Kako? Sakrijte se pod krošnju, žirići. Pada kiša. Pada kiša! Pada kiša! Da, pada kiša, Zekane. Pa? Oblak je samo skup malenih kapi vode, koje su tako lake da se vinu do samog neba. Ali ponekad su previše teške, pa padaju u obliku kiše. Ako uhvatiš kišu, uhvatio si i svoj oblak. Dakle, ovde je jedan oblak. Moj oblak! Da, sjajno, zar ne? Zaista jeste! Hvala ti što nisi odustala, Ruža! Uhvatili smo oblak! Ahem. Šta je bilo, Plavka? Da li znate gde je Bane? Ovaj ovde zmaj je njegov. Bane, Bane! Skok, Bane! Mali Bane! Moj zmaj! Šta je to? Oprosti, ja sam kriv. Ali barem sam uhvatio oblak. Vidi! Zekane, to je samo voda. Hvala! Pogledaj tu prelepu dugu, Ružo! Nadam se da nećeš sad da tražiš da uhvatimo i dugu. Ludice, to je nemoguće! Ali voleo bih da imam parče meseca. Znaš li da je mesec od sira? Dobro bi mi došao sendvič sa sirom. A ti i ja nismo završili svoj piknik, sećaš se? Odlična ideja! Ha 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 ha!